Istraživač otkri, naučenjak shvati, da se život rodi, kamo da se vrati. U buljaka cvetu, potokom u reku, drveće i vice, umi svoje lice. Upri, upri i rodi se, upri, rodi se, upri, rodi se. Upri, upri i rodi se, upri, rodi se, upri, rodi se. Malo dobre volje, korakom u polje, zagri svoje srce i bit će ti bolje. U prirodi jesmo i nije nam tesno, kamenčić i stena, ti i vaseljena. Upri, upri i rodi se, upri, rodi se, upri, rodi se. Upri, upri i rodi se, upri, rodi se, upri, rodi se. Želim da vam pokažem jedno mesto, kako se ne sreće tako često. U ravnici Banata, pored reke Tise, seoce Taraš nalazi se. Tiho i mirno, svakom selu slično, ali u njemu ima nešto neobično. Ovde nešto posebno ima priroda, jer Taraš je mesto gde se gnezdi najviše roda. Takva je skoda. Ljudi nas vole, niko nas ne dira. I gore i dole, oaza mira. Rode su ptice selice, a ptice se i tako dele. No one koje su stalno ovde i one koje se na jesen sele. Rode prelete više od 1000 kilometara da se ovde gnezde. Od Afrike do Taraša na toplom vetru dojezde. Zato nam je važno gde ćemo gnezdo sviti. Tu vode i hrane za nas mora biti. A u Tarašu, pored voda reke Tise, biljnog i životinskog sveta obilje nalazi se. Tu ima zmija, žaba, raznih insekata i crvića kojima se rode hrane. Tu ima raznog drveća koje nam za gnezda daje svoje grane. Roda može da snese od jednog do čak 7 jaja. Ptići se i zalegu na proleće. I rodinom poslu onda nikad kraja. Rode donose mladima hranu, greju ih po kišnom danu. Svakoga dana i gnezdo se mete, da do jeseni ptići porastu i budu spremni na jug da polete. Roda može da poraste i do 125 cm u visinu. Više od 2 metra ju je raspon krila, a svojim načinom leta je i čoveka podučila. Oponašajući nas, rode ptice, ljudi napraviše jedrilice. Da napomenem još da postoje razne vrste roda. Bela, crna, mlečno-bela, žutokljuna, maribu. Ali da kažem reč u ime roda koje su tu. Taraš nama rodama zbog još jedne stvari prija. Tarašani čuvaju nas kao da smo familija. Postoji verovanje da rode donose decu. To je pitanje za decu iz škole. Ja ću vam reći da nas ovde deca vole. A neka nam onda deca ispričaju šta sve o pticama rodama znaju. Rode su ptice selice, one dolaze u Taraš sa juga, iz Afrike. Pa nama one javljaju proleće, toplije dane. A rode dolaze u martu. A one odlaze tamo već krajem avgusta. Rode dolaze u Taraš zato što je okolina čista i mirna. Ima puno hrane i mogu da odgajaju svoje mladunce. Taraš je malo mesto, pored Tise, puno biljnog i životinskog sveta. Pored Taraša je isto i Bararog ozera gde rode najviše traže hranu. Hrani se mizavcima, ribama i raznovrsnim životinjama. Ona obožava da jede žabe, gliste, zmije. Prema rodama ljudi su jako dobri, pomažu im, prave im gnezda. Rode svoje gnezda prave na banderama ili na kućama. One su ugrožene vrste i
treba ih čuvati. Pa nemoj kada neko uništava njima gnezda i staništa, onda one ne znaju gde će i kako će. U nekim drugim gradovima ili selima neki ljudi teraju rode. A u Tarašu niko, ja mislim, nikad nije oterao ni jednu rodu. Pa su onda one počele ovde da se gnezde. Rode dolaze u Taraš jer ih ljudi ovde vole. Rode dolaze u Taraš zato što su Tarašani gostoprimljivi. Meni je mnogo žao kada je rode odule. Ja mislim da rode ne donose decu nego ljubav i radost. Dobrodošli u naš Taraš. U Banatu, pored reke Tise, selo Roda, selo Taraš, baš tu nalazi se. Preko mora toplim vetrom one dugo jezde, iz Afrike kad dolete, rode se tu gnezde. Priroda im svašta pruža, niko ih ne dira, i na nebu i na zemlji oaza je mira. Jer nikom ovde rodeni su neka bića strana, svaka roda ovde ima status Tarašana. Priroda im svašta pruža, niko ih ne dira, i na nebu i na zemlji oaza je mira. Jer nikom ovde rodeni su neka bića strana, svaka roda ovde ima status Tarašana. Kada male taraške rode porastu, pred sam početak jeseni. Pre nego vreme postane hladno, one kreću na put ka toplom jugu. Zbog toga osjetimo malo i tugu. No jednu stvar uvek treba znati. Na dobro mesto roda se uvek vrati.